Ne hoda utabanim stazama, ne koristi prečice. Korača prateći i najmanji tračak sunca, ali ne uzmičeni pred tamom. U šumi, očima brezovih stabala, nepogrešivo pronalazi paukovu mrežu i u njoj sačuvanu svetlost za nastavak putovanja. Saša Montiljo je veoma mlad, uprkos pokušajima osporavanja, osvojio mesto među najuglednijim i najtraženijim umetnicima na domaćoj likovnoj sceni. Njegove slike nalaze se u brojnim privatnim kolekcijama u zemlji i inostranstvu. Rođen je 1978. godine u Beogradu, slikarstvo je učio kod profesora Aleksandra Lukovića Lukijana, član je Udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije i ima status slobodnog umetnika. Slikarstvom se bavi od ranog detinjstva. Počeo je da crta još u vrtiću. Zašto sam to krenuo da radim, ne znam. Meni je to bilo nekako zanimljivo. Sećam se, taj prvi crtež je bio, posmatrajući neki strip, sam pokušao da iskopiram nekakvu glava. Sve što me fasciniralo, ja sam imao potrebu da nacrtam. Bio sam zadovoljan, ali već završetkom svakog crteža bih želeo to da bude bolje i onda bi taj prethodni bacao ili poklanjao, a novi su bili malo unapređeni. Inače su uvek, naravno, visili na panovima u vrtiću. Uvek sam ja bio taj koji ceo dan crta drugoj deci u vrtiću i koji prijala mi, ne mogu kažem da mi nije prijala ta vrsta popularnosti. Tako da sam tad već saznao da je to moj najveći talenat. Mene tad boja nije zanimala, samo sam crtao. Izazov mi je bio da napravim idealne proporcije i tako. Naravno, to je sve delovalo veoma grubo, ali bilo je tu gomile detalje i već pojava neke forme koja nije postojala u crtežima druge dece. Završio sam srednju grafičku školu. Pre toga sam konkurisao dizajnersku i bio odbijen. Bilo mi je čudno što sam odbijen, ali to su bile te neke 90. godine, kad su mnogi imali veze, a oni koji nisu imali kako god crtali su završili na nekom drugom mestu. Non stop sam crtao, to je meni bio neki izlaz iz svega i sećam se da sam već u trećem napravio neke slike koje su bile u temperi. Iako je bila velika kriza, iako je bilo potpuno suludo razmišljati da se može živjeti od slikarstva, ja sam rekao sebi, ovo će privući pažnju, ovo će neko želeti da ima i najpametnije mi je da ne razmišljam o egzistenciji na drugi način, nego da stvorim egzistenciju kroz to slikarstvo. Jer ja nisam akademski slikar i onda je faktički bilo mnogo napada u tim nekim mojim 20. godinama dok sam uspeo da nađem gde ću da izlažem. Mada sam ja imao jednu izložbu još sa 19 godina u klubu Underground, koja je bila veoma zapažena, ali postojala posle toga jedna duga pauza u izlaganju i živeo sam samo od slikarstva sve vreme. Ali kako nije bilo izložbi, u jednom momentu je zatajilo sve i nije uopšte bilo lako opstati. U jednom momentu ja uspevam da napravim izložbu gde postoji zvanični žiri i sa time da konkurišem za Udruženje likovnih i primenjenih umetnika. Tako da ja postajem član i već sledeće godine dobijam status slobodnog umetnika i tu prestaju sve priče da li je obavezno imati akademiju. Ja sam sve vreme znao da nije obavezno, zato što sam intuitivno osjećao da idemo u pravom smeru. Inače, kako su me odbili u dizajnerskoj srednjoj, ja sam se kasnije, posle 4 godine, kad sam završio grafičku, spremao za likovnu akademiju, ali u meni se neki okidač probudio i nisam otišao na prijemni. Ja mislim da to jeste jedna dobra strana toga što sam faktički samouk, što sam sam dolazio do nekih rešenja. Iako moje slikarstvo u suštini ima više zanatskog dela nego možda slikarstvo većine ljudi koji su završili akademiju, ja sam možda tradicionalan više u tom pogledu, volim zanatski deo, volim znanje da iskoristim u slikarstvu, a opet do talenta je da li će ta slika privući nekog, da li će možda bude savršeno izvedena, ali opet da nema tu te sokove. Ti sokovi su, ja mislim, stvar talenta. To je ono sa čime se rađamo i taj talent nas tera da ga razvijamo. Mene bar taj talent terao da radim non stop.
Aleksandra Lukovića Lukijana upoznajem kad sam već se afirmisao kao slikar na jednoj koloniji. Ga upoznajem i u prvom momentu sam već shvatio da mi je čovjek poznat kao da smo se nekad družili u prošlom životu. On je tad imao 80 godina, ja 28. Faktički potpuno različite generacije, ali nas dvojica ubrzo počinjemo da se družimo i ovde u Beogradu, da šetamo, da obilazimo izložbe i on mi je neka podrška u smislu jedna takva veličina, jedno takvo ime i ja koji faktički nisam akademski slikar, dobijam podršku u kojoj on svima ističe da ja učim kod njega, što jeste neka vrsta učenja kroz naše druženje. Tako da eto, kroz to druženje koje je bilo maltene kao da smo eto neke srodne duše, ja sam mnogo naučio pa i o zanatu, o zanatskom delu, a i opet o umetnosti uopšte. Moj zanat mi je dao vrh s kojeg ću pasti, u snu sam se peo da nisam ni znao. Dešavalo se mnogo puta da me kontaktiraju pisci da žele da moja slika bude na njihovoj knjizi i ja sam to uvek dozvoljavao, a u slučaju potpuno drugačijem, obrnut je bio slučaj kad je u pitanju Arsen Dedić, jer u jednom periodu životnom mom, tom nekom romantičnom, počeo sam mnogo da slušam nešto što mi do tad bilo ipak za neku generaciju mnogo stariju. Ali je to toliko obsesivno postalo da sam u mesec dana maltene sve njegove pesme znao i faktički sve o njemu saznao. I u jednom intervjuu koji sam čitao, novinar je greškom pomenuo njegovu adresu i ja sam poslao pismo njemu. I katalog, već sam tad imao jedan katalog sa slikama, znači pričam o nekim svojim ranim 20. godinama. Jer on je uvek govorio treba pomoći mladima, ali ako su nadareni. I on je meni zaista rešio da pomogne svojom podrškom. I u stvari ja sam mu poslao baš sliku i on je meni tad opet pozvao i rekao da će mi se kad tad odužiti, što je učinio. Posle 5-6 godina je opet me zvao i rekao da mu pošaljem šta sam sve slikao i da odabere za svoju knjigu poezije jedan moj rad. I ja kad se to desilo, jednostavno sam rekao, eto, da li ljudi zaista imaju priliku jednu renesansnu ličnost za svog života da upoznaju. Meni se to desilo. Šta više da tražim od života. Moj pravac je kombinacija mnogih pravaca. Fascinirali su me i renesansa i sve, ali mi nije bilo jasno kako se to izvodi, na koji način. Potpuno mi je bilo to nešto kao da nije naslikano, nego kao da je stvarno. Tako da iz nekog ekspresionizma, impresionizma počeo sam da se interesujem za nadrealizam, tako da sam u jednoj fazi bio oduševljen Salvadorom Dalijem. To me je brzo prošlo. Onda sam počeo da otkrivam slikare 19. veka. 19. vek je meni omiljen u slikarstvu. Tu su i prerafaeliti, tu je romantizam. Najviše sam se našao u germanskom romantizmu. Caspar David Friedrich mi je omiljeni slikar. Zato što prikazuje prirodu baš na taj način kako ja doživljavam, u smislu surovosti i lepote. I čovjek je u njoj jedna mala tačka koja je bespomoćna. Eto, tako ja vidim prirodu i jednu poruku koju treba da i sam promovišem. Eto, smatram da je očuvanje prirode jako bitno. Odatle i taj ekološki aspekt u mojim slikama. Sad kasnije saznajem opet da je to moje slikarstvo najbliže nekom magičnom realizmu. Jer ima neke elemente koji baš i nisu realistični. Do tad sam ja mislio sve što sam naslikao je realistično. Međutim, ljudi, uopšte ili istoričari, kritičari ih vide na jedan način koji je potpuno van tog konteksta realnog. Tako da shvatio sam da ne treba mnogo ni da se odupirem tome, nego da se prepustim. I da na moj način slikam kako ja vidim. Iako to krajnji rezultat možda nije surovi realizam, mislim da doprinosi nekoj autentičnosti, da sam došao do svog izraza,
koji naravno i dalje kristališem, razvijam. Ja mislim da svi slikari koji žive od slikarstva jedva čekaju da ta slika nastavi put negde dalje. Nikad mi se nije desilo, osim možda kad sam prvu sliku prodao, pa nisam bio siguran kako ću se osjećati kad ona napusti atelje. Nikad mi se nije desilo da ja patim za tom slikom. Moglo da mi se desi da pomislim da li tu sliku danas neko gleda, da li su to jedne oči ili ih ima više, gde stoji, ali opet je nebitno. Meni je svaka sledeća slika neki cilj koji je nedostižan. Dokle god verujem da će sledeća slika biti potpunija, bolja, jer ni sa jednom ja svojom slikom ne mogu da kažem da sam kompletno zadovoljan. Postoje slike s kojima nisam uopšte bio zadovoljan, pa nisu nikad ugledale svetlost dana. Ali kada se radi o tom nekom vezivanju, mislim da je to često kod amatera slučaj, da se vezuju za svoje slike, da smatraju da treba da ostanu samo njima. Svako slikarstvo je istraživanje svog unutrašnjeg bića koje je opet neka slika spoljnog sveta. Shvatio sam da dok slikam upoznajem sebe, upoznajem isto tako neke prirodne zakonitosti. Postoji ipak neka pravila, jel da, u prirodi koja se ponavljaju u jednom ritmu. Tako da faktički umetnik mora da osjeti taj ritam koji kasnije prija i onome ko je konzument umetnosti, koji faktički u jednom prirodnom toku to doživljava i opet doživljava jedno oplemenjenje kroz tu umetnost. Ja verujem da je podsvest mnogo bogatija od svesti. Svemu pristupam potpuno bez razloga. Da li ću slikati neki motiv, bukvalno zavisi od toga koliko me estetski inspiriše, a opet to estetsko nije samo površinski estetsko, nego je faktički slojevito, kod mene stvara određene emocije, kombinaciju emocija i ja na osnovu toga biram motiv. Isto tako sam počeo da slikam drveće i šumu. Da li mi je prosto prijale su mi oku te vertikale stabala ili ta dubina koja se postiže ili ta neka vrsta sakrivenosti, faktički zaštićenosti od okolnog sveta. Ja ne znam i danas faktički šta je to što me najviše inspirisalo. Ja mislim da me inspirišu te igre svetlosti. Eto, bukvalno najjednostavnija stvar. Jer ta igra svetlosti stvara emociju opet. I naravno, kad je tu tama koja stvara neku vrstu jeze, a pored je i svetlost, tu se stvara onda jedan život i kretanje koje pulsira. I onda neko kaže ova slika je živa. Ja se uvek nadam da će kogod posmatra moju sliku osjetiti upravo onu emociju koju ja želim da prenesem. E sad, postoji to uvreženo mišljenje da svako doživljava na svoj način što dopuštam, ali da li moguće onda ipak da stvore istu neku reakciju kao i kod mene? Voleo bih da mislim da je bukvalno sam uspeo do detalja da prenesem to osjećanje koje sam ja imao dok sam je radio. Imao sam kroz razne faze dominaciju neke boje. Uvek su bile manje više prisutne sve boje, ali smenjuju se te faze dominacije neke određene boje, prosto zbog zasićenja. Nekad mi se desi da mi je dosta određene boje, da prosto želim da istražujem u drugo. Jer ljudi kažu meni je omiljena jedna boja. Ne, ta boja ne bi bila ta boja da ne postoji njena suprotnost. Tako da žute nema bez plave. I onda faktički sad moj neki izazov je da imam maltene sve boje na slici, ali samo su gradacijski raspoređene tako da neke su najdominantnije, pa onda idu do onih najmanje dominantnih. Sve zavisi koju emociju hoću da predstavim, jer svaka boja nosi svoju emociju. Svetlost to je nešto najbitnije, to je nešto što određuje sliku. Bez toga bi se možda sve svodilo na ne znam, ilustraciju, a čak pa i za ilustraciju je bitna svetlost. Tako da u likovnoj umetnosti je svetlost, bilo da je slikarstvo, vajarstvo, šta god, ta koja određuje formu, koja određuje ubedljivost, koja određuje opet osjećanja. Svetlost je najbitnija, tako da moj izbor svetlosti na slikama je neki
to je jedna vrsta prigušene svetlosti koja postoji tokom dana samo na izlasku sunca i na zalasku. Otprilike to neki kolorit koji meni najviše odgovara. U tom periodu su sve boje intenzivne. Moje slike imaju određeni rukopis. Taj rukopis se formirao spontano. To je nešto što sve više uviđam, da sam u stvari uspeo na površinu da izbacim to nešto moje suštinsko. Eto. Sad, naravno, to se i dalje razvija i dalje je izazov da to još više bude specifičnije. Sad, da li ću uspeti u tome, ne znam. Uglavnom, eto, za sada smatram da sam na tom putu. Pošto ja inače slabije slikam ljude, obično su to u pitanju neki ljudi koje poznajem. Nije mi čovek kao motiv na slikama dominantan. Nekako to kompenzujem slikanjem životinja. Jer jedan prikaz koji je, ne znam, bez nečega što nije od krvi i mesa, može da bude fenomenalan, ali često ga upotpunjuje neki detalj. Sad, zašto biram baš te vrste životinja koje su malo kao, jel da, izazivaju kod čoveka i strah? Verovatno da bih napravio tu igru nekog malo i straha i jeze sa opet nekom toplinom, eto. Tako da njih sam počeo da pravim od drveta, pošto sam se u tom momentu greo na drva i te cepanice su mi ličile na sove. I onda sam faktički počeo da, na kraju dana, kad završim rad za štafelajem, onda počnem da čistim četkice od to i jednostavno su se pojavile oči. Sve je bilo sa jako malo intervencije, već gotova stvar, već se to videlo da je to ta životinja. Da bih kasnije još tu priču celu unapredio time što sam počeo da dodajem, da apliciram od gline na te cepanice kljun, krila, šta god minimalno je bilo potrebno da bi se stvorio utisak da je to ta životinja. Fotografija je kod mene krenula potpuno opet isto nekako spontano, kao jedan hobi, i dalje smatram za hobi, kao jedan ventil posle celodnevnog dana za štafelajem. To je neka vrsta odmora za mene. I faktički ja u šetnji sa njim, on je zaslužen, moj pas je zaslužen za to što sam uopšte krenuo sa prvim fotoaparatom. Jer uz te šetnje ja sam počeo da primećujem prirodu. Počeo sam da obraćam pažnju. Verujem da imam neki koji su, eto, koje mogu da se kaže da su izvanredne, ali želim da zadržim sebe na tom nivou amaterskom što se tiče fotografije, jer ne želim da me odvuče suviše od slikarstva. Tako isto važi i za vajarstvo, koje je bio samo jedan izlet u ovom mom poslu. Ipak je slikarstvo moja osnovna ljubav. Izložba se zove Utočište zbog toga što mene te šume koje slikam asociraju na neku vrstu skrovišta, utočišta, na neko mesto gde je čovek siguran, sa malim opasnostima, ali opet sigurniji nego van te šume na nekom pod otvorenim nebom. Ja sam nekada slikao otvorena neba i želim i tome da se vratim, ali od kako sam u šumama, kao da sam se izgubio i kao da ne mogu da nađem izlaz. I lepo mi je. Faktički pokušavam pomalo da napravim, prosto zbog dinamike, da negde postoji neki malo izlet gde je kombinovano drveće sa otvorenim prostorom. Verovatno ću u nekom momentu skroz izaći iz šuma, ne znam, šta god da bude, bitno je samo da postoji neki napredak u tome, da ne valja stajati u mestu. Eto, nadam se da nisam ušao u tu zamku. Vidimo se na izložbi. Hvala, vidimo se. Dobrodošli. Upravo nam se predstavlja Saša Montiljo samostalnom izložbom koji poetskim zanosom hrli prema svom utočištu kao prema svome biću i posvećeno
manifestuje darovitost. Moj prvi utisak o ovom stvarno što je radost autora. On se užasno raduje. Ovo je sad moja neka dodatna reč i pohvala lepoti prirode kao ishod snažnog nadahnuća, jer to je nemoguće napraviti bez velikog nadahnuća. Međutim, dominantna je imaginacija. Znači, on ugrađuje svoj svet. Osim toga, nadmetanje i igra likovnih vrednosti me neodoljivo podsjećaju na muziku. Srećan da smo je slušali. Muzika je ipak kraljica svih umetnosti. U slikama kao da slušam igru pojavnih oblika vaskolikog života nalike na božanstvene delove iz fantastične simfonije Hektora Berlioza. Ili još popularnijeg možda, Valcera Cveća od Čajkovskog. Kao što ste čuli malo pre Branislavu koja peva, koja budi tako neka i zastrašujuće i setno osjećanja, takav ja utisak imam uvek dok gledam Sašine slike. Koliko god da je njegova priroda raskošna, koliko god da je on izrazitog senzibiliteta, samorodan, svoj, veliki esteta, nekako imam neku zebnju pred njegovim slikama. Ne znam kakav utisak budi kod svih vas, ali to jeste priroda kroz koju ili prolazimo ili ne primetimo, ali prosto to su neki momenti koji mogu da budu svakodnevica, ne nas u gradu, naravno, čim negde izađemo u neku šumu, to zaista tako izgleda iz urbane sredine zastrašujuće, ali ono što je meni posebno impresivno oko njega je ta igra svetla i senki kojom on odlično vlada. Dejstvom inspirativne strasti je opsednut lepotom prirode i čarima fantazije, on gradi postojbinu mitova, simbola, legendi, ukidajući granice realnog i fantastičnog, čime osvetljava slike od vlastitog detinjstva. Detinjstvo je, po mom nekom dubokom ubeđenju, suština potonjeg života. Njegova slika nastaje tako što je postavljeno idejom pokrenuo slikarski prostor kako bi asocijacijom prizvao sledeći novonastali prostor. On prvo krene nekom asocijacijom, on ga vodi. Ta interakcija je ključ. Na taj način nastala je interakcija između naslikanog prizora i autora, pri čemu se za sve vreme stvaralačkog procesa traje doživljaj lišen rutinskog pristupa. Atmosferom pomenutog prostora kao da vlada utisak prisustva duha šume koji sve vidi, što nagoni na strepnju i strah. Pomenutim osjećanjima suprotstavlja se pak lepota prirode, radost i vreba mnoštva oblika života. Ljudska figura, iako prisutna, nije primarna, ima samo svoje simbolično dejstvo. Kada pogledate i njegove ranije cikluse, dakle to je isto bila šuma i njena bića, u poslednjih 2-3 godine on je to promenio nekim drugačijim motivima, tonalitetom, ali uvek je to ta neka atmosfera koja prosto, eto, kažem, budi neke čudne osjećaje u svima nama. Koliko god da su ove slike uglavnom koloritski mirne, u nekim poslednjim vidimo i neke plavetne tonove gde je on uneo i jedan novi motiv koji je počeo da slika, to su lanad. Ranije su to bili vukovi, sove, veverice, znači neka bića šume koje ponekad mogu da budu i zastrašujuće, ali uglavnom su plašljiva u odnosu sa čovekom. Ono što je dobro na Sašinim slikama, što nas oni direktno posmatraju. Dakle, kada stanete ispred bilo koja je na neki način portret tog bića, vi vidite jedan direktan pogled. U nameri predskazanja, u raskošnoj prirodi prioritet imaju utvore, nestvarne ptice, kozorok, vuk, slepi miš, sova, pauk i tako dalje. Povremeno ih autor skenira i nudi viziju fantastičnog sveta. Smena intenziteta svetlosti i senke u atmosferi slike svojim koloritom rasplamsava mnoštvo utisaka, dok tonske gradacije najavljuju privid atmosferskih prizora u kojima naviru fine izmaglice mekanih efekata do lazurnih vrednosti boje, dok se bujni oblici raznolikog rastinja odmeću magičnom ambijentu slike. Neizmerna magičnost provejava i mami pogled posmatrača da uosjeća sliku, kako bi brzačas da izbegne moguće napade egzistencijalne mučnine, dok raskoš lepote prirode u slici pleni, ali i poziva na njeno očuvanje.
Mi prvi put ovde vidimo Sašu Montilja kao kompletnog autora. Zašto? Zato što smo navikli na njegove slike i skulpture. Ovoga puta prvi put se predstavlja i sa fotografijama koje mi, koji smo bliži njemu, prosto znamo da svakodnevno beleži, fotografiše kroz Zemun, a sada prvi put i ovako javno u galerije RTS-a. Poštovani ljubitelji umetnosti, vaše brojno prisustvo dar je ovom autore, ali kakva bi sreća njegova bila kad vam ne bi dobrim uzvratio. Galerije RTS-a velika zahvalnost, koja već dugo promoviše umetnike i neguje svoju publiku, a ja predlažem da izložba bude otvorena. Hvala svima. Ja nisam pripremio nikakav govor jer to bi me još više zbunilo. U svakom slučaju dirnut sam brojem u kom ste došli. Stvarno verujem da svako ovde ko je došao je pre svega došao zbog mene, zbog toga što me možda poštuje kao čoveka, a slikarstvo naravno, ako je još i to razlog što ste došli, eto to, samim tim sam još više dirnut. Nadam se da svako će naći, da će svako prepoznati emociju koju sam ja želeo da iskažem kroz boje, kroz oblike, kroz simbole. Inače, ova izložba je koncipirana tako da sadrži oko 50-ak slikarskih radova, oko 15-ak vajarskih, jer imao sam izleti u vajarstvo, i 50-ak fotografija.